На утре будзе похмарене со зможливим краткотирвацим дишном с часу на час. Прицисок будзе над нормалу, минимални температури буду од 1 по 3, а максимални дњово од 4 ступњи на сиверу и заходу Војводини по 7 ступњи у Вершцу. На среду на сиверу буду слунечни периоди и кусце пљејше, а на заходу и југу будзе похмарене и жимњејше со дишном с часу на час и дишном со шњихом. Будзе дут слаби сиверни и сиверозаходни витор. Ранши температури буду меѓу 0 и 2, а највиши дњово по 8 ступњи. Од чтвртку по конјец тижња буде суха хвиља, рано можливи слаби мраз, а преддень максимални температури буду меѓу 5 и 10 ступњи.